sam Neven Radulović, rođen sam u Beogradu, preselio sam u Švedsku možda pre oko 2 godine, imam 21 godinu. Koji je motiv bio da odeš u Švedsku? Što je standard, što je ladno? Sve je bilo radi školovanja. Moji roditelji su hteli da se mi više školuju, pošto baš ovde nismo ni videli neku budućnost. Jel, jednostavno, kako god završiš fakultet, mislim, svi znamo mnoge priče, ono, mnogi ljudi završe fakultete, jake fakultete, kao što su medicinski, pravni, tako dalje, jednostavno nikada nema posao, zato što jednostavno ne može se ništa bez veze neki. Tako da, bilo je najviše zbog toga. Kako si se uklopio u švedski? Pa, za sad i ne mogu da kažem baš najbolje. Mislim, ono, okej mi je, ne mogu da kažem, nemam stvarno komentara, to jeste stvarno zemlja, ono, super. Ali jednostavno treba vremena, jednostavno još nisam naučio savršeno švedski, još nemam dovoljno društva u tom nekom smislu. Ali i sve ostalo je, ne znam, po meni mnogo, mnogo bolje. Povod našeg razgovora je upravo ova nesretna priča o koroni. Mi smo se ovde sreli, malo pričali, pošto se znamo još prošle godine. I ja bih volio da nam preneseš iskustvo iz Švedske, jer ovde se priča, Švedska se nije zaštitila tako dobro kao mi. Kažu da se tamo svi zaraženi padaju mrtvi po ulicama. Šta se događa zapravo u toj Pa, Švedskoj? Ti si došao pre koliko, par dana samo, da, tako da imaš bukvalno pre bukvalno... 2-3 dana. Tako da su informacije jako, jako sveže. Pa, ne znam, ja ću kao prvo sebe ograničiti samo Göteborg, pošto sam samo tamo i bio i ono, u suštini, ljudi ne padaju mrtvi kao prvo i prvo. I stvarno nema nikakvih restrikcija, mislim nikakvih, ono, mnogo, mnogo slabijih nego ovde u suštini. U klubovima, recimo, nije dozvoljeno igranje, nije dozvoljeno podijum, ali sasvim normalno svi sede za svojim stolovima. Nema restrikcije do 5 ljudi ili tako nešto, klubovi su i dalje puni. U tramvajima, recimo, isto je sasvim normalno, možete da uđete i sve normalno, koliko god ljudi hoće da uđe, kao i normalno vremena, bez korone. Jedino što imaju traku gde ne možete baš da priđete vozaču u potpunosti, to je nekih pola metra možda od vozača, i prva vrata ne rade. Pa ne znam, u suštini to su jedine neke restrikcije baš bitne. Što se, recimo, tiče takođe i ekonomskog stanja, recimo, mnogi ljudi jesu podbijali otkaze, ali to se ne primećuje baš koliko ovde. Jer, recimo, mnogi ljudi jesu podbijali, ali mnogo njih je završilo na socijali i sad sa tim su se izvukli time. A i mnogi čak i nisu. Neke firme su, recimo, te jake koje su mogli da drže svoje radnike, bilo im naređeno da ne smeju da ih otpuštaju. Ali takođe, one dobili su pomoć da ne moraju da plaćaju porez. Ali s time su se obavezali, recimo, da nemaju pravo da primaju nove radnike, zato što jednostavno ono, daješ priču da nemaš dovoljno para, ne može, naravno, onda ne možeš da primaš nove radnike. I to, recimo, mi se vidio što su im dali baš te beneficije. I takođe, recimo, radnici koji nisu imali, recimo, punu satnicu, nego jednostavno rade pola radnog vremena ili manje, oni su imali pravo takođe i da pišu svoje sate i onda takođe im država doplati taj dodatak do punih 8 sati nedeljno. To jest 40 sati u stvari nedeljno, 8 sati dnevno. Kaži mi, se šetaju ljudi tamo u maskama kao ovde? Ovo, to si, ti si nam pričao, ti si ovde šokiran bio kad si video na što ovo Pa, reči. da, mislim, Daj ono... reci prvi utisak kad si došao ovde i kad si video ove maskirane. Prvi utisak kad sam ušao u radnju i kad me žena napušila zato što nisam imao masku i zato što nas je ušlo dvoje, tad mi je bilo jasno opet gde sam došao, po običaju. I, ne znam, bukvalno se šokirao, ono, te, znači, ono, okej, okay, ajde, si išao sa vremenom i posle smo otišli kao do grada i, ono, sve vidim maske, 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 ne znam, nema, ono, manje više lokali, okej, okay, nikog nema unutra, ali opet ima spolja. Ali opet i nije toliko strašno, jest da je stvarno gore, ali nije toliko sad nešto, ne mogu ni ja preterirati. Ali recimo u Švedskoj nema maski, okay, ne, mi imamo možda lupam 5% ljudi, neko nosi maske čisto radi sebe, ali nikome nije preporučeno, ali ne vidite baš toliko maski, nije kao ovde. Recimo, ne znam, vide se takođe i one za pranje suvo, pranje ruku i tako dalje, ali baš ništa specijalno. Reci mi, je li dala tamo država po 100 evra kao i ovde ili kako onakav Pa bio? ne, rekao sam ti Tamo već. nije bilo toga, te pomoći, nego samo u vidu, znači, neplaćanja poreza i nekih olakšica poreskih, Pa jel? ne, ali rekao sam ti već, ako nemaš recimo puno radno vreme, ti si dobijao do svoje plate, do tih punih 40 sati nedeljno da bi imao punu platu, ili ako si dobio otkaz, ono što je bio većina ljudi na socijali,
to jest na kasi. I primali bi neku socijalu, tako da niko nije ostao bez gleda. Pa dobro, kad idu ti izbori? Kad, kako oni misle da pobede na izborima ako ne daju neke pare? Pa, jel plaćaju oni zaista tamo? Izbora ne funkcioniše tako. Ne znam stvarno što se tiče izbora, nisam toliko upućen, ali nisam baš nešto primetio kao ovde da se ljudi puštaju u crkvu pred izbore i da im se daje 100 evra pred izbore, tako da ono. A jeste imali vi karantin ono kad je počelo? Priča se, vi jeste imali ono otvoreno, sistem otvorenog društva da jednostavno da se steknete kolektivni imunitet? Pa da, jednostavno nije bilo karantina, nije bilo ničega, sasvim je bilo manje više normalno. A čekaj, nije te bilo strah da živiš u tako neodgovornoj državi kao što je Švedska, da se ne čuva ništa? Jeste. U početku smo svi bili u fazonu kao ima da poginemo, ima sad svi da pomremo, ono, znači nema šanse. Kao ono, zašto se oni baš svi odvajaju svet, nemoguće su oni jedni pametni. I stvarno man nije baš bilo sve jedno, čak sam i razmišljao ono šta ću, gdje ću, onda da se vratimo nazad, ono, ne znam, nije mi baš bilo ono. Ali na kraju vidim da je sve nekako ispalo okej, zato što i znao sam ljude koji recimo bole od korone. I jednostavno, posle 14-15 dana ostanu kući u karantinu, tad jedino, nije čak, nije ni da moraš da budeš u karantinu, nego ti to država predlaže, to je njihov savjet. Čak kod njih sam čuo da država ne može da ti naredi ništa, oni samo mogu da te savjetuju i na tebi je da li ćeš to da poštuješ ili ne. I posle tih, recimo, 14-15 dana, uglavnom svi idu sasvim normalno i niko ništa, ono se preživio. Dobro, znaš nekoga, kažeš da znaš drugare koji su ti bile bolele od korona? Nemam ja baš moje drugare, recimo mamine koleginice i drugarice, recimo ona i njen muž su, na primjer sad, oni njih dvoje su bolili od korone i jednostavno su ostali kući tek 15 dana, ne znam sad stvarno da su pili, čini mi se parice tamo ili tako neke obične lekove, ništa specijalno, imali su tipa temperaturu, kao običan grip, ništa specijalno, ali recimo, kod njih oni čak više ni ne odlaziš kod njih na test, nego oni već jednostavno znaju po simptomima, ti nazoveš telefonom i tipa kažu ti tako, tako i tako i onda oni ustanove uglavnom da jest ili nije korona, pa ti ako hoćeš možeš da odeš i da se testiraš, ali u suštini predlože ti ostani kući i tako, ništa specijalno. Koliko Švedska ima respiratora? Ne znam, to zaista ne znam. Čekaj. Tamo nije predsjednik išao u akcije spasavanja, otimanja respiratora po svetu i dovoženja, tajnim kanalima dovoženja. Ne, neću da kažem ne, pošto to nisam upućen, ali iskreno ne verujem. U stvari, čekaj, kao prvo, no, oni nemaju predsjednika. Ne, po njih, oni zato ne mene respiratora, da. Zato ćete svi da pomrete. Očigledno. Kod njih nema predsjednika, kod njih samo parlament i imaju kralj. I to je to. Pa dobro, ali bar kralj je šao u akciju nabavke respiratora. Juče si ne lepo onako razložio, onako vrlo logično, kao neko ko nije struke, ali vrlo pametno razmišljaš. Zašto oni vam objasnili da je bolje da ne bude tu karantinu, ono kad je cijela Evropa ili veći da je Evropa karantina? Pa na vestima njihov, ne znam čini se da je ministar, nije ni bitno, on je izašao i rekao, ok, mi možemo vas da stavimo u karantin na 2-3 mjeseca, na godinu dana, ništa, sve možemo da zaustavimo, nije problem. Ali šta posle toga? I jednostavno šta, taj COVID će nestati, neće biti virusa, da, bit će i dalje. I vakcina, nema uopšte ideje da i za 5 godina će uopšte biti ono, ali ne da će se pojaviti za mjesec, za 2 ili za 3, šta ćemo mi onda? Da sedimo u karantinu i šta, svi da pomrmo od glade. Jednostavno nema ideje. I onda jednostavno, ok, sad je najslabiji virus tokom leta, ako to jeste virus, zato što virusi slabe na toploti, i u suštini pustite narod napolje na sve, a vazduh na sveži, jednostavno taj jedan deo, ok, jeste možda surovo, ali otpašće, ali mora stvoriti imunitet, ne može drugačije se živi. Ali to čak, tipa ta priča kao virus slabi na toploti, opet ja kažem, malo mi ne pije vodu, pošto ono šta je sa Španijom, šta je sa Italijom, šta je sa Afrikom, tako tim zemljama gde je 140+. Šta ćeš sad? Ono, možeš da se vratiš, jel kako, jel zatvorena granica tamo, sad si došao, jel ono, će biti neko testiranje kad se vratiš odavde, jel si nas pitao kako to ide? Ne znam tačno sad za sebe, ali recimo moj ćale, on je otišao pre 4-5 dana, bukvalno isto taj dan kad sam ja došao, on nije imao nikakvog karantina, ništa, samo, recimo pitali su ga, nije dozvoljeno turistički da se ide u zemlju. Dozvoljeno je tipa ako imaš svoju porodicu, ako imaš da radiš, ako imaš nekog razloga da budeš tamo. Kaže da su dvojicu vratili sa aerodroma kao da su oni išli turistički i da im nije bilo dozvoljeno.
ali Evropska unija, mislim, ima potpuno pravo i ljudi koji žive tamo normalno mogu da odu bez problema. On nije bio ni u karantinu, niti neke restrikcije, baš ništa, sasvim normalno odličan posao. Kakav je odnos prema tebi kao prema strancu Šveđana, ono, kako te oni gledaju, jel imaš neki, ono... Sasvim normalno, ja topli narod nisam video, nema uopšte, ne znam, tipa, ono, u početku kada nisam baš znao švedski, uopšte, pričao sam uglavnom na engleskom, ali on uopšte nema problem da priča na engleskom. I kad god sam, recimo, imao pitanje, u početku, naravno, nisam znao grad, svako bi izvadio i telefon i da ti pokaže i da te uputi, čak i da te odvede bez problema, baš topao narod, u suštini. Sad jedno pitanje za kraj, jesu te Šveđanke stvarno tako dobro ribe kao što se priča ili... Pa, ne bi se ja bičali ni na ove ovde, ali nije da nisu dobre.